Akademija Filipović je organizacija koja se od 2003. godine bavi neformalnim obrazovanjem zaposlenih u ustanovama obrazovanja i vaspitanja. Do sada je samostalno ili sa partnerima akreditovala 73 seminara za stručno usavršavanje zaposlenih u obrazovanju, 11 konferencija i niz tribina koje je pohađalo više od 80.000 polaznika. Akademija Filipović održala je stručni skup u hotelu Vrnjačke terme od 16. do 18. aprila sa temama učeničke zadruge od teorije do prakse i značaj pozitivne atmosfere i visokog nivoa bezbednosti u stvaranju kvalitetnije škole. Su u stvari spojene dve akreditovane konferencije, a to je jedna je vezana za učeničke zadruge. To je nešto što govori o preduzetništvu mladih, odnosno o teme na koji način škole mogu da prevaziđu određene, da kažem, prepreke na koje nailaze tokom osnivanja tih zadruga, kako treba da rade. Tu imamo dosta predavača koji su koji sami imaju zadruge, koji su izneli određene, da kažem, situacije iz prakse. Druga tema je, ona značajna tema, to je preventiva u školi, ono o čemu se danas mnogo govori, o bezbednosti u školi, znači pozitivne atmosfere. Tu su, da kažem, predavači iz Zemunske gimnazije, direktor Zemunske gimnazije i sekretar, pravnik, koji je danas upoznao, da kažem, naše učesnike seminara sa svim mogućim problemima i način na koji se oni prevazilaze i rešavaju. Osnivač Akademije Filipović, Bratislav Filipović, rekao je koliki značaj ima ulaganje u obrazovanje. Obrazovanje je broj jedan, znači obrazovanje je vrh jednog društva. To mora da nam bude jasno da bez obrazovanja nema dobrog društva. Jer danas kada govorimo o obrazovanju moramo malo da budemo tu i dosta kritični, jer na obrazovanju nažalost nemamo neke vidne napretke, nego da kažem i neke situacije koje ne idu u doprinos obrazovanju. Jedan od predavača bila je Branka Ivković-Petrović, direktorka muzičke škole Nevena Popović iz Beograda, koja je istakla važnost ovog skupa za njihovu školu. Učeničku zadrugu smo osnovali i početak je bio težak. Vi znate da je to sad nov trend, da se deca aktiviraju i da im se razvijaju druge kompetencije, prosto celoživotne. Tako da nam je Akademija Filipović u tom smislu pomogla da prilagodimo, namenimo, nabavimo šta nam je potrebno, opet kažem za muzičke škole, jer se ipak razlikujemo, i da predstavimo naše školske bendove. Imaćete priliku da čujete rock bendove večeras. To nam je pa treći projekat Ministarstva prosvete koji se zove Obogaćeni jednosmenski rad. Pored predstavnika obrazovnih ustanova, učesnici stručnog skupa bili su i roditelji učenika. Mislim da je prava stvar da neko od roditelja bude na ovakvim seminarima, da vidimo, odnosno na ovakvim događajima, da vidimo šta se tu dešava i o čemu se priča. Ono što je ovde bilo jako interesantno, to je razmena iskustava, jer su većina ljudi koji su bili prisutni ljudi sa bogatim iskustvom i mogli su da razmene primere dobre prakse. Sinoć, nakon radnog panela, Akademija Filipović organizovala je svečanu večeru za sve predavače, a specijalni gosti bili su učenici muzičke škole Nevena Popović sa svojim rock bendom.